Татьяна и сам мне брат Сукайч. Да. Опять. Затребуємо на онлайн-шопінг фейлове. За то, що? За що дане? За що дане? Ajmo, znači, misleći dobiti ove čaše kada sipaš toplo nešto da se promeni onako slika. I dobije bukvalno čašu sa te dve čaše na sebi. I to je lijepo, oni djeze. A ne bih tako trolovala mušterije. Bukvalno bi im to poslala, znaš, odnaču što vide to da dobiju. Naučiš što te mija čašu i dobiješ... Dobro što te mijem zapravo. Šta je ovo, bože, sačuvaj. Kaže, naručuje šator i kaže, dobio sam ovo, ali ipak sam ponela kampovanje. Kad si mudo, kao kad si... Kao kornjače, u fazonu sam glavu virio odavde. Ja kad izadim iz kuće. Kad sam provoliš glavu kroz prozor je pada snijeg. Da, za dostavu, nešto. Dobio je tepih. Kako ljudi ne pogledaju koja je veličina tepiha u fazonu, ja vjerujem... Ko još gleda, brate? To je tepih u fazonu nešto da staviš ovako ispod tvog kaktusa. Da me ne mrsi, da editujem, ovo bi mnogo dobro moglo da ispadne. Kaže da je hteo rodici da kupi ranac i na kraju ispao da je za mačku ranac. Mačkama se sve mnogo počestoji. I ne misli me. Ja sam mačka, ja sam fail. Ja na Instagram, ja u stvarnosti. Od prilike. Zatvori vrata. Čakice! A kad je? Oh my god. Dojdi. Što je fora, ovo je legit sajt. S ovog sajta sam ja naručivala, stvarno su jako dobri. U, vidi se. Na štule da staneš, pa jedino tako da ovo. Pa ni tako, ja mislim. Mogu je mnogo gore stoji. Neko je, ali dobro je, mali je broj, ovo je XL. Ništa je mali broj, nego vidi materijal, brate, ko da ga je skinula sa, ne znam, ono, zavese. Ljudi, dimenzije, ili vam brat su lijepo rekao? Da. Lijepo vam je rekao. Jednostavna dimenzija, ovo je neki stočic s kojim možeš staviti ovako, evo ovde, kod ovog kaktusa, znači. Pa za kaktus stočić. Ko ovaj to? Za kaktus stočić. Baca? Za vodu, da. Okej, nećemo bacati. Dobio je zamenu za cvijeće. Luk. A Kane? Ja sam prestravljen, ja mislim da u ovoj kući ima duhova u fazoru, sam nešto grebe i kucka. Ajde. Tamara! Malo je malo. Šta je ovo? E, ali dobra je fora dizajn u fazonu kao rukavice koje imaš ovde. To je svim kineskim sajtovima i nikad tako ne izgleda. Bukvalno ovako izgleda kao što je ovdje. Šta se događa u ovoj kući? Koliko će puta neko da pozvani? Ako me ne zove na telefon, onda je... Fuj, oh my god. Ajde, ja kane smo ispredi. Smrdi cuk iz usta, žao mi. Operim u zube, ja ne mogu ovako da radim. Proti, sad je jela. Evo neki med ovdje, ovo je cool. Prilično cool, ali eto. Znaš što je fora? Što ljudi ovo plate tipa 10 dolari očekuju da dobiju ovolikog medu. Ovdje samo, pa dobro, u principu dobili su ga, ali bez spužbi. Ali to nije uopšte skupo, mislim. Što se žališ. Pa kupite posebno. Da, piše na sajtu da dobiješ samo to bez tog punjenja. Piše, još vam piše. Opet tepih, ali je našo korist. Tepih za knjige. A koliko ovo mora da kupiš? Prodaješ na pijaci tepih za knjige. Vrati, to se zove bookmark, ono. Ovo je kutlača za one... Kazane, za one kotliće. Šta je to, šipce? Ne, to je nož i ova daska za sečanje. Mali velspec. Prodaje malu verziju toga. Prate, za lutke. Ja jesam da imam mnogo para, ja bi kupila tako kuću za lutke i bila bi skroz opremljena, znači... Ona ima problem. Da misli o kupusna. Opet grudnjaci, smiješni. Opet! E, sam si kriv, nisam ja ništa rekla. Kupus neki, nešto, šta je to? A realno, da vidiš... U fazonu, pa ovo je zeleno, pa... Da vidiš, da... Odmah. A dajte, pa ja sam kulturan, pa ja ne mogu. Nisam na to istila! Ja ne mogu ovo. Da li misliš da ovo ne košta koliko i obično čizme, varaš se? Ja imam ove lutke tamo i bukvalno čizme za njih koštuju tipa 30 dolara. Nije da nije. 86 dolara, šta očekuješ, brate? Dječje, dječje, nešto, okej je. Nameštaj košta, brate, jedno 300 dolara fotelja, ne 80. Opet maturske haljine, jadna, znači... To je moja djevojka kad bude mlada. Ja sam samo ovdje prvo... Kad bude imala najlepše stvari koje možeš priuštiti. Od YouTube. Od YouTube, da. Ovaj lik je potrošio pare za pravi Xbox, a dobio je papir. Kak je i dres obuko, brate? Tu ga očima, vidi ga. Oooo, ja, dušama. Samo ja. Kroj je... Legendaran. Braćo Kajić prsluci, nije ovdje. Pa sam dobio takav. Ne. Sad sam se iznervirao. Bolje.
ti misli... Ovo je za thumbnail. Ja, realno, u fazonu. Iskreno, najviše za thumbnail. Bukvalo kao da je da ovo kese za smeće. Putim. Jo, mogla bi da rekrajnem ovaj izgled. Opet jedan duh. Duhoj, bože, sačuvaj, brate, pa... A vidiš te ovdje lijep kroj, onako sve ide u stelo, a ovo... U fazonu, ono... Ja kada bi kod frizera. Čekaj! Ček! Da bude video zanimljiviji, čisto malo, ja. Da se ja malo transformišem. I realno možeš me ovako stajati u thumbnail. Da! Čudina je onda, sad si čudina! Šta je to? Britney Spears propala. Pierce Balkan Edition. Cheap. Šta je to? Naručila je ogledalo za vrata. Za vrata. O, za... Mislim, može stane na vrata. Ali nije te veličine, ja bih. A joj, pa to oko ovo tvoje. Mislim, malo manje. Pa moje dosta veće, da. Znaš što si imala ovakvu situaciju? Bukvalno ovakvu situaciju. Znači, imam dvije haljine koje su tako ispale, a trebalo su mnogo bolje da ispadnu. Pa prilično je cool i posjeća na tvoju haljinu od samature. Gledao sam nešto tvoje slike sinoć. Nju je toliko sramota da je prekrila pac. Prekrila, ne želi da se zna da je ona da isto. Ne želi da, da se vidi da je bila u tom videu. Ne želim ja. Nija. U fazonu ja sam se toliko isprovaljivo danas da me molio bih te da pripaziš šta radiš. Da izeljetuješ, pošaljiš šta ti se dao dobri. Spilke. Koliko ćemo se nagledati majica koju si trebalo duhalje? Majica, da. Taki. Šta je to? Šta si bio komentarisao da je ovo ok za Akane? Ja, za Akane, realno. Pa zona Akane ima 150 kila. Akane ima 10 kila i ne može to da preskoči. Pa ne može. Pa zona, posvađat ćemo se na kraju. Da, posvađat bit ćemo. Šta ja želim da budem što ja jesam? Trisha Paytas. U kojoj slici? U kojoj lepši slici? Da. Trisha nema takvo tijelo. Ima malo. U stvari, realno više je ona. Više je ona, pa da se daš pogledam. No okej, ali tako je. To najgore, da je mnogo, mnogo zgodna da je ovaj kopelj bi lijepo stajalo. Razumeš, kad si mnogo zgodan, sada ti dobro stoji. Ja. Šta je to? Grablje? Ne, metla. Treba da bude dekor, ja mislim, a bukvalno izgleda kao metla, što ti kažeš. Ovo je zanimljivo, gleda ovo. Da to mirišam novi merch. Da, dobro je bilo. Braćo Gajić merch. I mi se nadamo da vam se sviđa ovaj klip. Da. Lajkujte ga ako želite još. Ne zaboravite, šerite, subscribe-ajte na Bracu i na mene. Na njen kanal, naravno. I da, nemojte da odete s ovog kanala da mi se sabori. To ne bi bila dobra ideja. Ne bi. Znači ja dodajem svom perkom i da se sudaram. Ne, će vam doći i staće pred vas i preplašit ćete se. I dobro, mi snimamo sad ćemo klipu. Ciao!